Dobroveče, poštovani gledalci, moj ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo pričati o tome šta ima novo u opštini Inđija, a ima mnogo toga novog, no to će nam bolje reći predsednik opštine, gospodin Vladimir Gak. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, Tina, hvala što ste mi pozvali i uvijek je zadovoljstvo biti kod vas u emisiji. Pa, ja sam morala da vas pozvam kad sam videla šta se sve kod vas dešava dobro i pozitivno, ali vi ste ipak rekli da je 2017. evo da malo samo vratim unazad, bila jako teška godina, je bila godina vraćanja zapravo dugova. E, koliko ste uspjeli u tome i da kažemo kako je počela ova 2018. Upravo tako, da. Nekako se nameće evo, u poslednje vreme da uvek emisije počinjemo pričom o dugovima, ali valjda tako i prosto, valjda tako i mora. Nažalost, sve ali, to teko vidio nekih ovih prethodnih godina. I da. Negde sam baš rekao svojim saradnicima, ne možemo da ne spomenemo stalno ta dugovanja koja smo nasledili, ali sa druge strane ne možemo ni da ne preuzmemo odgovornost, jer kao što smo preuzeli odgovornost za sve one ideje i ono dobro što želimo da uradimo za opštinu Inđija, tako smo preuzeli odgovornost i za dugove koje je nažalost neko napravio, neko drugi ih napravio, ali mi moramo da vratimo, jer to je sastavni deo jedne reči koja se zove odgovornost za građane. Naravno, 2017. je bilo stvarno zaista teška godina u smislu mnogo problema, mnogo obaveza, mnogo stvari koje je trebalo akutno sanirati kako bi opština mogla da nastavi normalno funkcionisanje, i to se najviše ogledalo u pogledu pitanja doma zdravlja. Znači, dom zdravlja je bila jedna karika, problem, da. Jedna karika koja je bila zaista najslabija u tom lancu javnog sektora opštine Inđija, sama po sebi najosjetljivije pitanje, jer je naravno pitanje zdravlje naših sugrađana, odnosno mesto gde se u tom slučaju obraćamo, i sa svim problemima koje smo nasledili, znači najteže je tu bilo izboriti se. Dug je bio preko 300 miliona dinara, sada je taj dug sveden na nekih 125 miliona dinara, s tim da volim to uvek da napomenem, dakle, 2017. godini samo domu zdravlja iz budžeta opštine je direktno prebačeno na ime dugova 175 miliona dinara. To zvuči i ovako i onako kad kažemo neku brojku, ali kada to prevedemo u... On je značajno smanjen, da. Tako je, ali kada to prevedemo na jezik običnog stanovnika opštine Inđija, znači nas koji tu živimo, to znači za taj iznos mogla je da se uradi jedna komplet nova pijaca po svim evropskim standardima s kojim ćemo se ponositi, jedan komplet novi vrtić i novi trg u centru Inđije. To je sve 175 miliona dinara. I sad kad pogledate da mi vapimo prosto u Inđiji i za novom pijacom, i za novim vrtićem, i za novim trgom, znači i govorim o parkiću, odnosno trgu ispred gimnazije u Inđiji, dakle, tek onda vidite koliko je samo taj deo bio veliki teret za budžet opštine Inđije kada smo prebacili da bi dom zdravlja mogao da funkcioniše 175 miliona dinara, i za uzvrat sve ovo nismo mogli da uradimo. Ali zato je to bila 2017. godina koja je ostala iza nas. Ovo govorimo o nečemu kao što govorimo da je neki put urađen, da je neka investicija došla u Inđiju, tako govorimo i da je veliki deo duga doma zdravlja vraćen. Tako da i to spada u jednu od stvari sa kojima se mi ponosimo, jer neko drugi je očigledno znao samo da pravi dugove, a mi očigledno znamo isključivo da rešavamo probleme i da se time bavimo, tako da s jedne strane mi zadovoljstvo, jer to govori koliko smo odgovorniji, ozbiljniji, sposobniji. Naravno da je sa druge strane teret, jer čujete potpuno opravdano od nekoga od naših sugrađana da kaže niste puno toga uradili, nismo uradili puno toga da se vidi da je to asfalt, da je to trotoar, ali smo zato prvu godinu posvetili vraćanju dugova mandata, i ono što je još važnije, investirali smo i potpuno opremili industrijsku zonu, severoistočnu industrijsku zonu opštine Inđija, i epilog je da upravo zato u toj zoni sada imamo 5 novih investicija uz dve koje su uz tu zonu, to je 7 novih investicija na teritoriji opštine Inđije za 20 meseci, i mislim da je to zaista zavidan rezultat. Ali ono što naglašavam, to je da sve ove investicije, one su potpisane, neke su krenule da se grade, neke su završene, neke će krenuti ovih dana ili ovih meseci, ali taj puni efekat tih investicija u pogledu onoga što se zove ozdravljenje opštinskog budžeta, dakle, opština se finansira od poreza na imovinu i poreza na zarade, i puni efekat toga ćemo tek videti kroz nekih
godinu dana, odnosno u nekim slučajevima kao što je sad recimo Agromarket, vrlo brzo kada počne naplata poreza. Da vas pitam koje su to investicije, to ćemo reći u toku emisije. Konačno sad Indija počne da liči na Staru Pazovu kad reču o investicijama, a stalno smo pričali o tome kad ste bili u emisijama kada će to biti moguće i evo sada konačno. Moram da vas pitam, pre 10 godina ovi projekti koji su započeti, fabrika vode i sportska hala, šta se sa njima dešava, kada će oni biti u funkciji, da li su u funkciji zapravo? Inđija počinje da liči po Staru Pazovu, da ne preskočimo u ovom delu kada govorimo o prilivu novih investicija, tako je. I pa to treba posmatrati zaista kao jedno veliko tržište rada, kao jedno zaista posebno područje na teritoriji Republike Srbije, Inđiju, Staru Pazovu i Rumu. Znači, nekako se oseti da je tu prosto motor razvoja ne samo ovog regiona, nego i čitave Srbije. A i to dobra saradnja. I to definitivno, a naša saradnja je, tako je, naša saradnja je više nego dobra i to nekako sve počiva na ljudima koji su na čelnim mestima u tim opštinama, što je nekako i logično. Tako da saradnja će sigurno biti dobra i u buduće i vrlo često imamo priliku i da razmenimo iskustva po pitanju nekih investicija, načina rešavanja nekih problema i ono što je još važnije, počele su naše službe da usko sarađuju, da li je to javno-komunalno preduzeće, da li su to vodovodi iz jedne, druge, treće opštine, da li su neka pitanja vezana za razvoj nekih projekata koje smo recimo mi radili ranije, pa Pazova pita nas ili obrnuto Pazova radila, mi pitamo njih i to je ono što je jako važno, da postoji ta međusobna saradnja i razmena iskustava i to samo dovodi do toga da i jedna i druga, treća opština budemo savršeniji, budemo bolji i da opravdamo ono zbog čega su nas naši sugrađani i birali. Pitala sam vas za sportsku halu i za fabriku vode. Niste rekli da sportska hala zapravo nije bila neophodna opštini? Ne, neophodna. Sportska hala nikako nije bila potrebna Inđiji. Ja stojim zaista iza toga, s obzirom da imamo sportsku halu, da ona već sada ne radi, da kažemo, punim kapacitetom i nemamo prosto potrebe za takvom vrstom objekta. Međutim, kao što sam pričao i o dugovima, i ta sportska hala je dug sam za sebe. Ostala su u čitavoj pokrajini dva velika spomenika Demokratske stranke koja nisu završena, a koja su tako megalomanski započeta, to je svakako dvorac Heterland i sportska hala u Inđiji. To je još jedino ostalo da se realizuje i u svakodnevnom kontaktu sa Nedeljkom Kovačevićem, direktorom Uprave za kapitalno ulaganja, pokrajinskim premijerom gospodinom Mirovićem, mi ćemo taj problem što se tiče Inđije definitivno rešiti. Ja se nadam na sledećem konkursu da će Inđija dobiti sredstva da uradimo najveći deo te hale, ali iskreno se nadam po obećanjima da ćemo završiti i celu halu ili makar u velikoj meri bar u toku ove godine, a da ćemo je završiti u toku mandata, naravno da hoćemo. I to je jako važna ta karika i ta povezanost kada govorimo o lokalne samouprave i pokrajinski nivo. Da nema podrške autonomne pokrajine Vojvodine ili republičke vlade, ne samo Inđija, nego i mnoge druge opštine bi imale znatno veće probleme. Iako imamo, da kažem, solidan budžet, imamo solidan razvoj, imamo jedan konstantan sada, bukvalno iz meseca u mesece, u zadnjih 9 meseci događaju lepe stvari u pogledu novih investicija, novih radnih mesta. Uvijek je potrebna ta podrška i pomoć, naročito za neke velike projekte koji se moraju realizovati na teritoriji lokalnih samouprava. Tako da to je još jedan pokazatelj koliko je važno da isti sluh imamo, kako mi, neću reći političari, jer mi na lokalnom nivou nismo političari, nego menadžeri naših opština i gradova, koliko je važno da imamo mi sluh šta je potrebno raditi, ali toliko je važno da sluh imaju i ljudi koji vode pokrajinu, koji vode Republiku Srbiju, i to definitivno funkcioniše dobro, jer ako Republika Srbija čitava... To je konačno uspostavljeno u Srbiji. Konačno, to ranije nije bio slučaj. Znate kako su ranije deljena sredstva? Imali ste nekoliko opština koji su bili favoriti u autonomnoj pokrajini Vojvodine i od 45 opština vi ste imali recimo 7 ili 8 koje su konstantno dobijale sredstva, sve ostale su ostavljene onako kao politički recimo nepodobne da se same snalaze. To sada nije slučaj. Mislim da sam negdje i pročitao da nema opštine koja nije sada na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine dobila sredstva, i to govori o jednoj političkoj odgovornosti, to govori pre svega o jednoj državotvornoj politici svih ljudi koji danas vode opštine, vode pokrajinu, vode republiku, i očigledno to naravno i nailazi na rezultate, jer vidite iz izbore u izbore koje imamo,
da je podrška Srpskoj naprednoj stranci i našim kandidatima sve veće. Da, htela sam vas pitati jedan komentar na beogradske izbore, ne možemo to da izbegnemo, prosto to je nešto. Ne možemo da izbegnemo, da, ovaj... Vi ste bili na terenu, prosto, znate kako... Pa jesmo, da, čak smo bili kritikovani u Inđiji da je predsednik opštine pomaže izbore u Novom Beogradu. Ja sam bio ponosan što sam imao priliku da pomognem izbore u Novom Beogradu. I ja sam pomagao kako izbore, to su moje stranačke kolege i pomoću im u bilo kojoj opštini ili bilo kom gradu, kao što će i oni meni pomoći, ali sa druge strane ono što je još važnije, apsolutno opština Inđija zbog toga nije trpela ništa. Dakle, ja sam u Beograd išao pre svega nakon svih obavljenih poslova i obaveza u opštini Inđija, znači trpela isključivo moja porodica, jer nisam provodio vreme kući, nisam provodio vreme sa prijateljima ili na nekom trećem mestu gde sam hteo, ali sam svakako posvetio jedan deo vremena i, da kažem, svoje energije da se izvoje jedna velika pobeda u Beogradu koja je veoma, veoma značajna. Videli ste koliko je bila prljava kampanja sa strane predstavnika opozicije i to je na neki način zaista i rezultiralo time, čini mi se, da građani ubedljivu istorijsku podršku daju Srpskoj naprednoj stranci, što je nama svima na ponos, ali ja razumem na neki način i zašto nas kritikuju i da to njima, predstavnicima opozicije, govorim sad o Inđiji, nije pojmljivo, zato što, vidite, neko ko nije naučio da radi 3 sata dnevno ne može da shvati da neko odradi radno vreme u Inđiji kao predsednik opštine, da se posle toga posveti Beogradu ili nebitno, isto bi se posvetio i Subotici i Paraćinu i bilo kom drugom. Predsednik Inđije se nije posvećivao ni opštini Inđija. Pa upravo zato to i govorim i zato... Uzorno bilo očekivati. Zato i kažem da oni ne razumeju šta je reč solidarnost, šta je znači uopšte pomoći drugome. Postojali su isključivo oni i njihova najuža porodica i prijatelji i tu se zaustavljala sva njihova solidarnost. Kod nas nije tako i još jednom kažem, ponosan sam što sam bio uključen u beogradske izbore i naročito je bilo lepo biti ponosan kada su objavljeni rezultati. Evo da vas se pitam samo za severoistočnu radnu zonu u Inđiji, za 2 objekta, MB Trans, tako i Kragujevački agromarket, to je u planu bilo da se krajem januara, jel tako, ta priča završi, 120 radnih mesta je najavljeno i evo malo da kažemo i o tome i koje su to sve ove kompanije osim ove 2 tu. Da, pa evo ići ćemo nekim redom. MB Trans, domaća inđijska kompanija i uvijek kažem, naročito mi je veliko zadovoljstvo kada domaće kompanije, nebitno da li su iz Kragujevca, Inđije, Stare Pazove, kada investiraju u nove poslovne objekte, otvaraju nova radna mesta, to znači da država Srbija jača, to znači da domaća privreda jača i to je ono zbog čega se na kraju krajeva borimo svi. Nekako se prodaje zemlja, kako kažu vaši politički tako protivnici. Je. Imamo MB Trans, dakle, koji je pri kraju, treba do svakog dana da bude zvanično i svečano otvaranje, a što se tiče agromarketa, to je zaista jedna od najozbiljnijih domaćih kompanija i svečano otvaranje smo zakazali za 30. mart, dakle svečano otvaranje agromarketa u Inđiji i nadam se da će taj dan predstavnici ove firme saopštiti da ćemo krenuti i već nakon odmah svečanog otvaranja ovog prve faze, gradili su 14.000 kvadrata poslovnog prostora u Inđiji, zaposlili su 50 zaposlenih već sada, da će krenuti odmah i drugu fazu fabrike folijarnih đubriva, dakle koja će biti na nekih 5.000 kvadrata odmah iza ovog objekta koji je sagrađen sada i to govori dovoljno o tome koliko Inđija je napredovala, a naročito sam ponosan na priču i investiciju agromarketa zato što agromarket tu parcelu ima već jedno 8 godina iz nekih razloga nije želeo do sada da investira svoj kapital u Inđiju. Ako budu predstavnici agromarketa jednoga dana želeli da pričaju zbog čega, ali to ćemo ostaviti njima, ali svakako... Pretpostavljam zbog infrastrukture i svega što je trebalo da vi sredite kada ste to sredili, nije samo infrastruktura, nego upravo ono kada neki novinari kažu da Inđija ima dobar geografski položaj, pa zbog toga napredujemo. Ja kažem, isti geografski položaj smo imali i od 2012. do 2016. godine, pa nismo imali ni jedno novo radno mesto, ni jedan novi sazidan kvadrat. E, upravo taj razlog, ljudski faktor koji
je bio presudan, je doveo do toga da Agromarket 8 godina nije gradio svoj poslovni objekat, a da je sada pre godinu dana krenuo da gradi objekat i danas imamo zaista jedan od lepših poslovnih objekata u Inđiju i jednu ozbiljnu firmu na teritoriji opštine Inđija, što je nama za ponos. To se nalazi u prednjem delu severoistočne radne zone. U ovom drugom delu koji je naslonjen isključivo, znači na 97 hektara zemljišta koje se nalazi u svojini opštine Inđija, gde investitori kupuju parcele direktno od opštine, budžet se uplaćuje odnosno iznos se uplaćuje u budžet opštine Inđija. Tu imamo za sada već pokrenute postupke i potpisane ugovore sa 4 i sada je u toku peta investicija. Dakle, to je zaista zavidan rezultat za 20 meseci i sada smo definitivno Inđiji vratili onaj privredni sjaj koji je ona na papiru imala ranije, ali u one prethodne 4 godine 2012. do 2016. apsolutni mrak je bio što se tiče novih investicija. Danas je to potpuno druga priča, iz Inđiju se ponovo zna u celoj Evropi, ali svakako se trudimo da tome i mi doprinesemo, jer verujte da ne sedimo skrštenih ruku i čekamo da li će neki investitor negde čuti za Inđiju, nego ja zaista tu ulažem sa saradnicima puno energije i idemo po celoj Evropi da vučemo investitora za rukav kako bi došli, jer to je naš posao, zato su nas naši sugrađani i birali. Ja sam juče imao razgovore sa predstavnicima firme Altpro iz Zagreba, jedna vrlo ozbiljna kompanija koja ima nameru da širi svoje proizvodne kapacitete na našu državu i meni bi bilo zadovoljstvo da se zaista stacioniraju u Inđiji. Juče smo imali prvi susret u Inđiji, ali je do tog susreta došlo tako što sam ja prvo otišao kod njih na noge u Zagreb da ponudim industrijsku zonu opštine Inđija i sve ono što smo ajde na neki način uradili u poslednjih 9 meseci, jer urađeno je zaista toliko mnogo da Inđija tek danas ima zapravo pravu i najsavremeniju industrijsku zonu, usudit ću se da kažem, i u Srbiji sa geografskim položajem, sa svim onim što nudimo i u odnosu na cenu koju zemljišta koja postoji danas u Inđiji. Mislim da tako ponuda u jugoistočnoj Evropi teško da postoji. E sad, meni se sviđa ova izjava. Rekli ste da će Inđija do 2020. biti najveće gradilište u Sremu. Tako je. Vrlo ozbiljna i vrlo krupna izjava. Dakle, tako je. I to sam rekao, čini mi se, i u prošloj emisiji kada smo bili ovde. Da, sam vam rekla da li je moguće, vi ste rekli jeste, krenuli smo i nadam se da ćemo i 2020. Pa evo vidite. Do 2020. videti. Vidite, krenuli smo zaista ozbiljne radove, evo sa prvim lepim danima, krenuli smo u radove koji se tiču infrastrukture, dakle, radova na asfaltiranju pojedinih ulica, radova na rešavanju određenih trotoara, do ove gradnje koje se tiče upravo ovih stvari. Imamo u industrijskoj zoni, mi imamo sada, uradili smo 2 kilometra puta koji izgleda zaista kao u najrazvijenijim evropskim državama. Uradili smo celom trasom kanalizaciju, uradili smo celom trasom vodovodnu mrežu. Potpisali smo ugovor za jednu kratku deonicu od 500 metara da uradimo još vodovodnu mrežu i mi više nemamo ulaganje u industrijsku zonu. I to je bila naša vizija da zaista prvu godinu politički žrtvujemo, jer nismo radili pijacu, nismo radili trg, nismo radili neke druge stvari, ali ne bi imali šansu da oporavimo budžet opštine Inđija da nismo uradili ovako. I definitivno je to sve zajedno dalo rezultat i zato imamo ovaj broj investicija i zato će budžet opštine Inđija biti iz dana u dan sve bolji, sa sve manje dugovanja. Vidite, mi danas nemamo ni jedan jedini dinar kredita. Ni jedan jedini dinar kredita, imali smo dugovanje 2,4 milijarde, u značajnoj meri smo to uspeli da spustimo i ne mogu da kažem sada tačnu cifru, zato što još uvijek imamo neke sudske postupke koji se vode, gde smo mi dugovanje rušili sa 480 miliona dinara, dakle 4 miliona evra, na nekih 120, pa jedna presuda, pa druga, pa žalba i tako dalje. Znači, govorimo o vrlo ozbiljnim stvarima, ali ono što znam je da dajemo sve od sebe da taj dug bude što manji i da opština Inđija može zaista krupnim koracima da ide napred. Ako imamo 7 gradilišta do sada koje se tiču ulaganja u samoj industrijskoj zoni, ako smo krenuli već sada radove na osvežavanju putne infrastrukture i krenut ćemo vrlo brzo, rekao bih istorijski projekat, asfaltiranje 74 ulice na teritoriji opštine Inđija, to definitivno govori da smo na više nego dobrom putu da zaista postanemo najveće sremsko gradilište do 2020. godine, a ja sam ubeđen da iz dana u dan će gradnja u Inđiji biti sve zastupljenije. Vi ste
Sjajno. Vi ste u februaru posetili Zagreb i tamo su dogovarane neka privredna ulaganja. Pa evo upravo to što sam govorio malo čas o firmi Altpro. Znači, kažem vam, nije nam teško. Mi bukvalno u 48 sati odemo u bilo koju susednu državu, odemo, obavimo razgovore, prezentujemo opštinu Inđiju i vratimo se nazad. Trudimo se da to uglavnom uradimo vikendom, kako ne bi gubili radne dane koje nas čekaju ovde. Nekada se to desi da ode i petak i ponedeljak, ali u principu se trudimo da obuhvatimo vikend kako od radnih dana ne bi ovaj zaista gubili vremena. Neće ni jedan investitor više doći. Svi nudimo u celoj Srbiji sada industrijske zone, svi nudimo nekakve priče, podsticaje, ulaganje i tako dalje. Ali zašto bi baš investitor došao u Inđiju? Zašto bi baš došao u Staru Pazovu? Oni dolaze tek kada se već pozicionirate i kada već imate jako puno ulaganja, onda možete očekivati da neko sam dođe i zakuca na vaša vrata. Do tada, kada smo imali jednu potpuno jedan mrtav period u pogledu ulaganja u Inđiju, dakle od 2012. do 2016. godine, vi morate probuditi ponovo tu priču o Inđiji i budimo jedino na ovaj način i definitivno do sada taj način i daje rezultat i bit ćemo sve angažovaniji i sve ozbiljniji u našim pohodima na nove investitore. U Inđiji je smanjena i nezaposlenost, što je pretpostavljam i jeste rezultat pa ja sam... ovoga o čemu mi pričamo i radnih mesta novih, ovaj neka od decembra ja imam neke podatke. Tako je, podatak od decembra, da, ako se ne varam, je bio 1922 nezaposlena, to je 4,57% u odnosu na punoletno stanovništvo opštine Inđija. I očekuje se još 800 tako radnih mesta, kako to... U ovih 7 investicija koje smo do sada potpisali ugovore ili će se potpisati u narednih 15 dana, ali je procedura samo papirološka u pitanju, dakle, imat ćemo preko 850 novih radnih mesta. Ako to pogledate u odnosu na ovu brojku, svakako ta brojka jeste nešto veća, to će biti zaista zavidan stepen nezaposlenosti. Ali vidite o čemu mi razmišljamo u Inđiji dalje i verujte da puno energije ulažem sada u rešavanje jednog problema koji sam prepoznao ne samo na nivou Inđije, ali pre svega govorim o Inđiji, koji muči celu Republiku Srbiju, ali i susedne države. Imamo nameru da sada izmenimo u jednom delu Inđije plan detaljne regulacije, da ćemo predvideti za mlade stručnjake rešavanje stambenog pitanja. To sam upravo htela da vas pitam. Odlično. Da. Dakle, vidite, to je rešavanje pitanja ne samo stambenog pojedinih mladih kadrova i tu ne govorim, kada govorim da me ne shvate ljudi pogrešno, ne govorim samo o ljudima koji rade u javnom sektoru. Naravno da se to podrazumeva javni sektor, jer ako hoćete da nam se opština razvija, vi morate imati vrhunske pravnike, vrhunske ekonomiste, vrhunske inženjere, vrhunske lekare sa druge strane i na neki način moramo te ljude zadržati u našoj opštini. Ali u ovu priču želimo da uvedemo i privatni sektor. Dakle, ja kao neko ko je sada na čelu opštine Inđija, verujte mi, na jednak način doživljavam da li je neko iz opštine Inđija, neki inženjer ili lekar otišao u Norvešku, Nemačku ili bilo koju drugu državu, a da je pre toga radio u privatnom sektoru ili da je radio u javnom sektoru. Jednako me boli. On je otišao iz opštine Inđija i najverovatnije se više neće u nju na takav način vratiti. Moramo te ljude zadržati. Imamo nameru da na jednoj lokaciji napravimo jedno potpuno novo naselje, da to budu minimum nekih 150 stanova u neke tri zgrade koje će biti pod najpovoljnijim uslovima date na korišćenje ljudima koji rade na teritoriji opštine Inđija. Period, da li će biti 20 ili 23 ili 25 godina, to ćemo videti, uz naravno mogućnost otkupa da nakon tih godina koje sada pominjem, se otkupi taj stan i na taj način ćemo zadržati sigurno mlade kadrove u Inđiji, jer te plate naše u Srbiji nisu bog zna kakve i borimo se da svaki dan budu sve veće. Ali sa druge strane, ako zaista imate minimalne izdatke u pogledu tog pitanja, i ako je to na nekakvu kiriju koju ćete plaćati opštini od recimo 6 ili 7 hiljada dinara mesečno, pa i na tu platu koju primate i koja nije bog zna kako velika, vi ćete moći da imate u Srbiji ipak jedan pristojan život, jer nećete morati da razmišljate o jednom od najvećih
pitanja koje muče mladog čoveka, a to je rešavanje stambenog pitanja. Tako da to je nešto na čemu vrlo ozbiljno radimo i evo po tom pitanju sam išao u Slovačku, tačnije u Košice, da vidim kako su oni rešili to pitanje, tako je, jer su oni, ajde da sada ne zamaramo gledaoce sa tim, ali verujte da sam do svakog evra koji je tamo predviđen ušao u tematiku kako su oni rešili to pitanje i verujte da to toliko daje rezultate da je to neshvatljivo i to je način kako ćemo jačati državu, kako ćemo jačati našu opštinu, a ujedno rešiti jedno od najvećih problema pitanja mladog čoveka, to je rešiti mu stambeno pitanje. To su stanovi za socijalno ugrožene u poslednjih 40 godina, ali tako nije ulagano ništa kada govorite o stanovima za socijalno ugroženo stanovništvo, to je zaista bukvalno 40 godina, mislim da se ulagalo neka dva ili tri stana i to znači što su izgorela u međuvremenu, inače ni to se ne bi ulagalo. Što znači da nije ulagalo. Bilo briga prosto za ne, apsolutno je, nije bilo briga i to ćemo definitivno u narednom periodu promeniti, ali vidite, problema je bezbroj i zaista ih moramo rešavati nekako prioritetno i zaista je potrebno vremena da bi se sve stvari koje je neko uništavao 16 godina ispravile, to je nemoguće uraditi za 20 meseci koliko smo mi na ovim mestima, dakle potrebno je nešto više vremena, ali ja se nadam da naši sugrađani prepoznaju našu pre svega volju, želju i energiju da probleme rešavamo. Ne ide to željenom brzinom, nikada pitamo naše sugrađane, nikada pitamo moje saradnike i samoga sebe. Ja želim da ide brže, ali vrlo često te procedure administrativne dodatno uspore realizaciju nečega, čak nekad nije pitanje ni sredstava kojih svakako nemamo, ali se trudimo i imamo viziju tačno kako ćemo izaći iz problema i bukvalno do pitanja svake ulice na celoj teritoriji opštine Inđija, dakle o svakom selu i u samom gradu kako ćemo pitanje rešiti, ali kažem još jednom, potrebno je malo strpljenja i malo vremena. Vi ove godine pomažete preduzetnicima na teritoriji opštine Inđije i ne samo njima, nego i raznim udruženjima, tako i verskim zajednicama. Tako je. I koliko je sad tu izdvojeno novca i ko se tu može da konkuriše i kako to izgleda? Za mlade preduzetnike, mislim da je na zvaničnom sajtu opštine Inđija ne pre neki dan najavljeno da će izaći zvaničan konkurs. Praktikujemo uvek tako da prvo najavimo da bi se čulo, da ne bude posle da je neko onako objavljeno, pa u tih nekih 7 ili 15 dana neko nije uspeo da se prijavi na konkurs, jer to se ne radi iz nijednog drugog razloga nego da se pomogne domaća privreda, da se pomognu naši preduzetnici. Dakle, 5 miliona dinara je opredeljeno za pomoć mladim preduzetnicima i taj konkurs će biti objavljen ako ne u petak, onda u ponedeljak. Uh-huh. Tako da će to svi naši sugrađani zainteresovani moći da vide i potrebnu dokumentaciju i sve ostalo na zvaničnom sajtu opštine Inđija. Naravno da smo budžete i za verske zajednice drastično podigli s obzirom da su nam verski objekti bili zaista u lošem stanju i uvek se napravim tu nekakvu paralelu. Mi smo recimo za tu nesretnu sportsku halu u Inđiju do sada potrošili 11 miliona evra, a imali smo ulaganja u putnu infrastrukturu i u seoske sredine toliko mizerne da to nije normalno. Sa 11 miliona evra. Evo, neki dan smo počeli da radimo 15 parking mesta ispred groblja u Novim Karlovcima. Prosto se vidi koliko su naši sugrađani tamo zadovoljni, to je toliko mala investicija. I znate koliko je takvih stvari koje ljudima život znače moglo da se uradi da nismo bacili ta sredstva na potpuno neku treću stranu koja nam uopšte nije bila potrebna, samo zato što je neko imao hir da napravi nekakav objekat koji će biti megalomanski. Dakle, da započinje projekte koji zapravo nikad nisu završeni. Pa evo, vidite, nije to jedini objekat. Znači, pomenuli ste fabriku vode i halu. To je zaista u isto vreme početo, fabrika vode 2008. i sportska hala 2008. Danas je 2018. Dakle, punih 10 godina. S druge strane, imali smo i novo krilo zgrade opštine Inđija koje je započeto isto 2008. godine. Mi smo ga završili pred kraj 2017. godine. Dakle, poruka je upravo bila ta. Sve ono što je neko započeo i nije bio u stanju da završi 10 godina, mi ćemo naći način i uspeti da završimo. I upravo u tome jeste razlika između naših prethodnika i nas, što mi stvari započinjemo, završavamo, a oni nisu bili u stanju da 10 godina završi čak ni ono što su sami započeli. Vi pomožete i humanitarnim organizacijama, ali ono što je dobro je, to su isključivo one tako koje se bave zaštitom osoba sa invaliditetom.
i one koje pomažu starima. I to negde jeste kategorija stanovništva koja je najugroženija i o kojoj se nekako najmanje misle uvek. Oni su nekako uvek bili zaboravljeni. Jeste. Mi možemo zaista da se pohvalimo sa socijalnom politikom opštine Inđija. Podsjetit ću vas, pored pomoći starim licima kojima je ta pomoć potrebna, mi imamo i otvoren, znači mislim da je četvrtak u pitanju, imamo otvoren šalter na koji dolaze gluve i nagluve osobe gde imaju tumača, znači koji sa njima, koji njima pomaže u pogledu da odu u policijsku stanicu, u poresku upravu ili na bilo koje drugo mesto gde ne mogu sami da se sporazumeju. Znači, do toga da smo drastično podigli izdatke za prvorođeno dete i evo vidite da upravo i Republika radi sada intenzivno na tome da se poboljša natalitet u Srbiji. Prvu odluku koju sam potpisao je bila povećanje naknade za prvorođeno dete sa 16 na 30 hiljada dinara. Sada je to podignuto budžetom na 40 hiljada dinara i uveli smo ove godine i naknadu za treće rođeno dete, takođe iznos jednokratni 40 hiljada dinara. Stipendije studentima su... Sada se pita, povećali ste i stipendije u odnosu na prošlu godinu. Tako je, ali smo prošlu povećali značajno u odnosu na prethodnu i to upravo... I to je jedan način da zadržite ove mlade, ove koje ste rekli na početku. Stipendija u trenutku kada sam preuzeo funkciju koju sada obavljam je bila 7,5 hiljada dinara. Budžetom za 2017. smo je podigli na 10 hiljada dinara, sada je podignuta na 12 hiljada u skladu sa mojim obećanjem najboljim studentima opštine Inđija. Dakle, time jasno pokazujemo i šaljemo upravo ovu poruku koju ste vi malo čas rekli, ali vidite jednu još stvar. Pokazujemo koliko nam je zaista stalo da svi ti mladi ljudi osjećaju pripadnost toj opštini, da ih opština zaista podržava, da ih opština zaista usmerava u pravcu da oni treba da budu ti koji će sutra voditi opštinu Inđiju i moraju da imaju taj osjećaj povezanosti sa svojom opštinom. I onda dođemo u situaciju da neko od sadašnje opozicije, koja je 16 godina vodio taj sistem i kome je stipendija bila 7,5 hiljada, kaže kako je on mnogo više brinuo o mladima nego što to činimo mi danas. Pa hajde da budemo ozbiljni, ili ako to niste u stanju, gospoda, onda se bar pravite da ste ozbiljni, zato što jasnim koracima se ukazuje ko je koliko posvećen nekom poslu i koliko je posvećen rešavanju nekog problema. I dajte da pokažemo konkretno kome je do čega koliko stalo. Ajde da to izmerimo. Evo, makar u ovim pravili ste milionske dugove u evrima koje niste imali nameru da vraćate, a niste podizali stipendije studentima. Mi smo uveli smo prošle godine i finansiranje vantelesne oplodnje, uveli smo i za ovu godinu prvi put finansiranje 50% smeštaja u domu za studente, isto i za Inđirčane koji idu u srednje škole u domski smeštaj 50%, pa sve su to novine. Što znači da to nije trebalo samo sad u okviru kampanje, vi ste na tome već radite godine. Tako je, pa naravno, kampanja nam je još relativno daleko, nekakva predizborna, ali ovo je ono što se zove suštinska briga za one najmlađe... Znači, kampanja za posticaj nataliteta. Za posticaj nataliteta, mi vidite, uvek se prebacimo na... Ali vi ste u filmu kampanje. Uvek se prebacimo na kampanju ovu koja nas očekuje, ali dobro, sve je to na neki način kampanja i sve je to pozitivno. I čak te kampanje nisu loše, jer tu se zaista onda... Ne znam, opozicija je to kritikovala ovih dana, zašto sada, ne znam... posticaj, sad im smeta taj posticaj za natalitet, prosto je neverovatno da je nešto najpozitivnije što može se desiti u jednoj državi, jeste to. Pa da, zaista neke stvari zvuče neverovatno, kao i neko veče sam slučajno negde čuo da je, parafrazirat ću, Saša Janković izjavio kako će vratiti demokratiju u Srbiju tako što će onda zabraniti Srpsku naprednu stranku. Dakle, onako sam to čuo u prolazu i prosto nisam mogao da sam sa sobom ne komentarišem to koliko je njihova svest zapravo iskrivljena, jer pozivati se na demokratiju i uste rečenici je pravdati time što ćete zabraniti rad neke političke stranke, pa to zaista predstavlja već ozbiljan intelektualni problem. Vi ste dobili u januaru jedno lepo priznanje za unapređenje kulture, moram to za kraj da vas pitam, šta vam znači ta nagrada, ili da kažem priznanje, kako već? Pa znači zaista mnogo, vidite, ne živi se od tih nagrada, ali na neki način kada primite neku nagradu, prosto drago vam je, jer je primite u ime celog tima koji vodi opštinu Inđiju. Dakle, tu nagradu ne prima
Vladimir Gak kao pojedinac, nego samo neko ko je trenutno na čelu tima i vrlo često to kažem, kako sam tu da primim nagradu, tu sam i prvi da primim kritiku koja je mnogo češća nego nagrada, ali nagrada zaista dobro dođe u smislu da ste na pravom putu i da postoje ljudi koji prate to što radite i prepoznaju to što radite. Tako da uvek to bude zaista lepo. Inđija se može pohvaliti sa brojnim kulturnim sadržajima i ja već sada mogu da najavim da ćemo jun mesec ove godine imati što se tiče kulturnih dešavanja bogatiji nego ikada do sada i nazvaćemo ga otprilike jun mesec festivala u Inđiju, jer ćemo imati sigurno 4-5 festivala sa bogatim programom i kao što znate prošle godine smo imali pred kraj i prvi put Pro Poet festival Inđije. Dakle, imali smo jedno lepo dešavanje gde smo ugostili preko 45 pisaca iz celoga sveta, iz 24 zemlje sveta su bili pisci u Inđiji. To je bilo onako pilot projekat da vidimo kako će naši sugrađani prihvatiti. Zaista je bilo više nego lepo prihvaćeno i ove godine će to biti više dana i bit će još bolje organizovano, tako da kao što sam rekao, svaki projekat, sve što smo radili, ono što smo započeli unapredit ćemo, ono što smo nasledili na neki način razrađeno uradit ćemo da bude još bolje. Sve sa vašim timom, je li tako? Naravno, bez tima jer nema... Jer stavno se priča kako vas zaposleni slušaju, kako su oni zadovoljni vama i kako vole da rade sa vama. Da, pa meni je zadovoljstvo da radim sa svojim saradnicima i zaista tu ne mogu, vrlo često se čuje da neko ima problem, ne sluša ga ovaj, ne sluša ga onaj. Nikada ni ja, ni ti ljudi oko mene nisu pristupili bilo kome iz čitavog tog tima, kada govorimo o javnom sektoru, to je 579 ljudi danas u Inđiji sa neke naredbodavne pozicije ili pozicije nekakve vlasti, bilo da se radi o direktoru ili o predsjedniku opštine. Sve se to radi na jedan normalan ljudski način, u zajedničkom interesu da opština Inđija napreduje i nadam se da to svi prepoznaju. I da bude 2020. tako najveće gradilište u Sremu. Već to smo je ono sada što tu na dobrom putu. Dakle, priča od prošle emisije nije ostala prazna, radi se uveliko, ali smo još daleko od najvećeg gradilišta, ali budite uvereni da ćemo to biti. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.